Mi smo izneli one naše zahteve. Prvi glavni je bio da se ilegalni migranti sklone sa ulica. Povodom tog zahteva učinjeno je to da je jedinice žandarmerije su došle i stvarno neke ilegalne migrante sklonile sa ulica, ali ta akcija nije bila dovoljna. Videli smo i svedoci smo i ovih dana da su i dalje prisutni ti ilegalni migranti, tako da je ta akcija, mi pozdravljamo takvu akciju i takve napore, ali oni su nedovoljni. Mora se istrajati u tome, moraju te jedinice žandarmerije ili vojske, moraju ostati da štite te prihvatne centre, štite naše građane. Dakle, što se tiče tog prvog zahteva, nije smanjen broj prihvatnih mesta. Evo, što se tiče nevladine organizacije No Name Kitchen, mogu ekskluzivno kažem da se i po tom pitanju radi. Mi smo podneli prijavu nadležnoj inspekciji koji će izaći na teren i već je njihovo prisustvo smanjeno, i to bitno smanjeno, i njihov rad je bitno otežan sa tim našim aktivnostima i našim apelom vlastima. Tako da postoji još onaj zahtjev za reparacijom štete, što je jako bitan. Dakle, ljudi su pretrpeli štetu, tu štetu stvarno mora neko da nadoknadi. Tako da ovo sada što je urađeno, mi mislimo da nije dovoljno i mi idemo sada sa onom najavljenom našom peticijom. Do sad smo skupili 1300 potpisa. Jako imamo velik problem na samom terenu i apelujemo na naše građane. Molimo ih da nam pomognu u prikupljanju tih potpisa. Nema nas dovoljno na terenu. Molimo ih da učinimo svi zajedno nešto za naš grad, da se slobodno krećemo, da sa tim potpisom učinimo našu bezbednost izvesnijom i da sada imamo priliku zaista da nešto i uradimo. I zato ih molimo i ovom prilikom da nam se priključe, da u skupljanju tih potpisa mogu nas naći od 8 do 14 časova na adresi Svetog Save 2 u Trgovačkom poslovnom centru na prvom spratu. Mogu nam se javiti na Facebook stranici, Instagram stranici, lično nam organizatorima, već dobro poznatim koji stojimo iza te organizacije. Tako da na svaki mogući način mogu da nam pristupe.